gro sive ekonomije u Srbiji počiva na rušenju nekih osnovnih zakona. Bilo carinskih zakona, bilo zakona o prodaju akcizne robe, bilo zakona o praćenju proizvoda. Privacy and consumers' data is something which is in heart of our security. We promote fast, we promote convenient, but we also promote secure payments in all aspects of this word, safety and security. Znači, naša uloga i vaša uloga je neverovatna, zato što svi mi želimo da ostanemo ovde, da ovde nađemo prostora za naše ideje i zato smo i mi tu da čujemo vaše ideje i da vas podržimo u tome. Bravo finalisti, čestitam što ste se plasirali u finale Cashless Case Challenge-a. Imate već dobre ideje, iskoristite mentore da ih usavršite i ne zaboravite da se zabavite u svemu tome. Srećni smo što smo deo ovog projekta i što ćemo zajedno sa našim kolegama predstaviti neke ideje koje mogu doprineti borbi protiv sive ekonomije i težnji bezgotovinskom plaćanju. Mislim da je management consulting i uopšte problem solving ključan u rešavanju poslovnih slučaja. I ne samo da je bitno da se bude efektan na samom nastupu, već je jako bitno da struktura misli bude jasna. Mogu reći da je radionica u komunikaciji bila vrlo korisna. Čuli smo mnogo zanimljivih stvari, jako korisnih savjeta koji se tiču ne same komunikacije, već i vežbi disanja, opuštanja, tome kako da čujemo svoje telo čak, tako da bilo je vrlo zanimljivo, mogu reći. Jako nam je značilo mišljenje svih mentora, zato što svako od njih je ekspert u svojoj oblasti. Jako nam je pomogao da fokusiramo našu ideju. I omogućili su nam da na pravi način uobličimo ideje koje smo ovde doneli. Mislim da su studenti došli sa različitim idejama, s različitim izazovima i ono što je jako lepo jeste da i mentori mogu iz svog ugla, svoje perspektive da im kažu mišljenje, da oni te ideje unaprede. Smatram da je ovo dobar način za realizaciju neke nove ideje. Suštinu ćemo prezentovati na kreativan način. Ja tremu imam svaki put, ali imali smo neke fine radionice na kojima smo naučili kako se trema kontroliše i nadam se da će to proći dobro. Jedno predivno iskustvo za sve nas. Fenomenalno da iskustvo svakako. Lepa Brena za 5 članova žirija. Ovo je S-Gen, stavite još OC iza S i dobit ćete dobru aplikaciju. 5 prijatelja, 1 problem. Problem podele računa. Na primjer, imamo akciju karticu preporuči da te umor manje muči. Da li vašoj ideji postoji neka druga alternativa koja je možda efikasnija? Pa kad sam pre potrošila toliko novca, na šta mi je novac otišao? Volimo nove tehnologije, pratimo trendove, volimo da je sve dostupno, volimo da je sve na klik. Zapamtite sledeća imena koja nisi promenio, Milica, Rade i Jelena. Prvoplasirani tim je Contactless Warriors. Mi smo Contactless Warriors.
i mi smo tim sa Fona koji je upravo pobedio na cashless case takmičenju. Rad se odnosio ponajviše na bezkontaktne načine plaćanja sa fokusom na razne gadžete koji mladima mogu biti zanimljivi. Negde poslednjih meseci i po dana koliko smo radili na ovome, bavili smo se različitim ciljnim grupama, bavili smo se različitim rešenjima, ali ono što nam se izuzetno izdvojilo i nešto što je nama poznato i zapravo možemo dati konkretno rešenje koje je potkrepljeno našim znanjem, prosto našoj generaciji i samim istraživanjem koje smo uradili. Ovim takmičenjem sa studentima smo upravo hteli da dođemo do nekih novih kreativnih rešenja koja će, pored toga što su originalna, biti isprovodiva. Svet oko nas već kreće ozbiljnim koracima u deo koji je vezan za bezgotovinsko društvo. Znači, mi želimo da doprinesemo toj kulturi i inovacija i borbi za manju sivu ekonomiju. Mislim da nam prestoji jedan ozbiljan segment finansijske edukacije koje će upravo omogućiti da i građanstvo i kompanije funkcionišu sa bankama jednostavnije, na njihovo bolje zadovoljstvo, a s druge strane, kažem, to sve u kontekstu prosperiteta kako pojedinca, tako naravno i celokupne privrede. Ne samo da danas imamo pobednike Cashless Case Challenge takmičenja, nego takođe i veliku priliku da se neko od 10 rešenja nađe u okviru programa, nacionalnog programa borbe protiv sive ekonomije. Videli smo različite rešenja koje su manje ili više inovativna, sprovodljiva, ali za efekat treba da daju kreiranje bezgotovinskog društva.